Dragomir Karić, narodni poslanik i potpredsednik pokreta Snaga Srbije BK, sa suprugom Hafom, sinom Simonom i snahom Tamarom, glasao je danas oko podneva na Bežanijskoj kosi u vrtiću Vrabac 2. Koji svi građani Srbije, ja sa suprugom, sinom i drugima izašli smo na glasanje. Vidim da je tamo situacija normalna, svečana, što i priliči Srbiji krajnje vreme da ovako deluje svako biračko mesto. Vidim da imaju i posmatrače, sve prolazi, kako ja vidim, regularno, baš sam pričao sa posmatračima, nema nikakvih problema, glasali smo za gospodina Vučića.